Predsednik Rusije Vladimir Putin je poručio da se nada da je Zapad čuo njegovo upozorenje, a povodom udara oružjem dugog dometa na teritoriju Ruske Federacije, o čemu se u poslednje vreme dosta govori, kao i da Rusko ministarstvo odbrane proučava opcije za odgovor. Na pitanje novinara da li su na Zapadu čuli njegove signale, Putin kaže da ni o čemu me povodom toga nisu izvestili. Ali nadam se da su čuli, jer i mi ćemo naravno morati da donesemo neka rešenja. Prema rečima ruskog predsednika nije stvar u tome da li će Zapad nekome da dozvoli ili ne dozvoli da koristi to oružje. Stvar je u tome da ukrajinska vojska ne može to oružje samostalno da koristi. To mogu samo NATO vojnici, naglasio je Putin i objasnio da su za to pre svega potrebni podaci sa satelita, kao i specijalisti koji će na osnovu tih podataka obavljati letove. Ukrajinska vojska nije sposobna da samostalno koristi takvo oružje, naglasio je Putin. Pri tom sve što se i sada dešava, radi se rukama NATO oficira, naglasio je ruski predsednik i dodao da je pitanje zapravo da li će sebi da dozvole da nanose udare u dubinu ruske teritorije. I mi smo dužni da na to odgovorimo na odgovarajući način. Kako da odgovorimo, kada da odgovorimo i gde konkretno. Rano je da se govori o tome, ali i naše ministarstvo odbrane razmišlja o tome i predlagaće različite odgovore na to pitanje, upozorio je Putin, prenose agencije.